I više su nego uznemirujuće dve tragične vesti u posljednjih nekoliko dana. Smrt porodilje iz Aranđelovca i smrt trudnice iz Užica. Podigla je na noge i javnost, podigla je i deo zdravstva. Iznova nam je donela pitanje šta se dešava sa negom i tretmanom trudnica. Da li se o njima dovoljno vodi računa i da li se u domenu akušerstva suočavamo sa problemima koji bi trebalo da nas brinu i plaše. A već smo, rekla bih, i zabrinuti i uplašeni. Alarm je svakako upaljen, a upravo zbog njega se i u bolnicama i u Užicu i u Aranđelovcu sprovode vanredne kontrole. Hajde da popričamo u nastavku o svrsi tih kontrola, o epilogu ovih slučajeva i o nekim drugim važnim pitanjima koje prate ovu temu. Među nama večeras doktorka Snežana Rakić, ona je nekada bila direktorka ginekološko-akušerske klinike Narodni front, i Jovana Ružičić, direktorka Centra za mame. Dobro veče i hvala mnogo što ste došli. Dobro veče i vama, gospođo Rakić. Hvala što ste ovde. Hvala na pozivu. Volela bih samo da dam kratak uvod za one koji eventualno nisu videli ove vesti, da krenemo od Užica. Dakle, preminula je 25-godišnja trudnica, njeno ime je Isidora Puzović. Usled zdravstvenih komplikacija javila se lekarima u četvrtak. Ultrazvukom je konstatovano da fetus nije živ, odmah je izvršen porođaj i u večernjim satima njeno stanje se pogoršalo, pala je u komu iz koje se nije probudila. I sada ja znam da je nezahvalno govoriti o slučajevima koje niste pratili, koje niste gledali, ali ipak moram da vas pitam, da li ovaj slučaj i činjenica da govorimo o dve preminule žene u svega nekoliko dana, ipak nam govori da nešto nije u redu? Svakako nam govori da nešto nije u redu. I svakako nam govori da taj sam proces vođenja trudnoće mora malo da se stavi pod lupu. Zakon o zdravstvenoj zaštiti predviđa tri pregleda tokom trudnoće, ukoliko je trudnoća normalna. Ali ono što je važno u toj celoj priči, naročito kad je ova pacijentkinja u pitanju, prva, to je da se prepozna da se radi o visokorizičnoj trudnoći i da se takva trudnica uputi u odgovarajuću referentnu ustanovu. Znači, sam taj proces u kome trudnica prolazi vođenje trudnoće, bilo da se radi, znači zakon mora biti isti i za državnu i za privatnu bolnicu. Nema to da vi možete da platite, a da neke stvari se urade ili ne urade, ili da se urade više nego što treba. Znači, država mora da kontroliše rad lekara i u privatnoj i u državnoj bolnici na isti način. I takva trudnoća mora da se prepozna i da se uputi na vreme u odgovarajuću tercijarnu ustanovu da bi se ovakve komplikacije izbjegle. Da, na odeljenje za visokorizične trudnoće. I sad imamo i taj drugi slučaj iz Aranđelovca koji je drugačiji. Dakle, porodilja je preminula 8 dana nakon porođaja u opštoj bolnici u tom gradu. Ona, nažalost, je preminula u Beogradu i zaključeno je da je zaboravljena posteljica i da je došlo i do daljih komplikacija posle carskog reza. Hoću da vas pitam za ovaj drugi slučaj, pa ćemo Jovana nastaviti o svemu tome. Ako u prvom slučaju može da se kaže da lekari nisu na vreme primetili da fetus više nije živ, ovaj drugi slučaj je meni kao majci troje dece potpuno neshvatljiv. Dakle, neshvatljiv je i za to. Kako porodilja može da izađe iz bolnice sa posteljicom? Nikako. Znači, nikako. To je stvar koja ne sme da se desi. Postoje stvari koje zaista ne sme da se desi. Ovo je jedan od tih slučajeva, znate. A kako dođe do toga? Dakle, porodilja prođe nekoliko kontrola, a tu je ona završna kontrola pre izlaska iz bolnice. Dakle, ko je to zakazao? Njen lekar? Da vam kažem, zakazuje ceo sistem gde je pacijentkinja ležala. Ako se setite, pre 3 godine u jednoj ovakvoj emisiji, ja sam rekla da doktori masovno napuštaju državne bolnice i da profesori medicinskog fakulteta daju otkaze i napuštaju medicinski fakultet. Da biste vi dobili dobrog doktora, naročito u hiruškim granama, vam je potrebno da uložite 10 godina rada i truda da ga napravite. 5 godina specijalizacije plus minimum 5 godina struke, ali mora da ima i dobrog mentora. Mi smo došli u situaciju da su nam, da kažemo, jako dobri doktori i ovi najmlađi koji su završavaju fakultet, odlaze u Nemačku, ova srednja generacija i računam tu svoje kolege, isto profesore, koji su napustili medicinski fakultet i dali otkaze i zvanja redovnog profesora.
I to su ljudi koji uče ljude u tercijarnim ustanovama. Znači, sistem je na neki način zakazao. I sada se upravo nalazimo u onoj situaciji na koju smo ukazivali pre 3 godine da će početi da se dešava. Da imamo lekara koji neće prepoznati da je u telu porodine ostala posteljica. Mi zaista govorimo o osnovnim, bazičnim stvarima. To su osnovne i bazične stvari. I mislim da je krajnje vreme da i Ministarstvo zdravlja, a i Medicinski fakultet preispita te neke svoje odluke ili jednostavno da na neki način pokuša da reši ovaj problem edukacije. Kolege koje su ostale su preopterećene, zaista. Prvo, broj adekvatnih i relevantnih doktora u tercijarnim ustanovama pada. Ti ljudi moraju da obezbede dežurstvo, moraju da vode nastavu, moraju da rade pre podne. Oni su ceo dan u nekom turnusu i postavljaju se uopšte pitanju da li oni fizički više mogu da edukuju i doktore i da na kraju krajeva odgovore svim obavezama koje se od njih traži. I sad, Jovana, jednako nezahvalno pitanje. Dakle, gde su ovde naše trudnice, gde su mlade mame, kako se one osjećaju danas? Mi smo se često nalazile i ovde i ranije u emisijama i pričale smo o tim teškim uslovima u kojima se i vode trudnoće, u kojima se obavljaju porođaje. Međutim, mislim da ovoga puta pričamo o mnogo većem ulogu. Gde je život ulog? Da, one su kod kuće uplašene. Mnoge danas dovode u pitanje svoju odluku da postanu mame. Čitam po mamećim forumima žene koje se preispituju da li možda žele da imaju drugo ili treće dete. Istraživanja Centra za mame pokazuju od pre nekoliko godina da svaka 10. žena u Srbiji ne želi više nikada da postane mama samo zbog iskustva koje je imala u porodilištima, a preko 70% žena nam je prijavilo da porođaj nije, da one nisu osjećale da igraju aktivnu ulogu u svom porođaju, da nisu bile, da im nije bila data šansa da donose odluku šta se dešava. Dakle, jasno nam je da one nisu lekarke, ali opet sa druge strane nemoguće da ne igraju ulogu kako bi trebale da igraju. Mame su jako uplašene, ali strašno uplašene. I zaista kada pričamo, a često pričamo o natalitetu, zaista porodilišta su broj jedan tema koja treba da se reguliše, koja treba da se sredi. Ja sam jako bila tužna kada sam čula ove vesti, ali nisam bila iznenađena. Izvinjavam se, ali kažete, čitate forume, vi ste u kontaktu sa mamama. Da li postoji taj utisak da lekari nisu dobri, da lekari nisu dovoljno stručni? Jer rekla bih, i ja ću se složiti tu sa vama, rekla bih da mi ne pričamo često na taj način. Da, ja se isto slažem sa doktorkom i mi smo isto puno puta ukazivali baš na istu stvar. Ali ovo što se desilo ove nedelje, nije se desilo samo ove nedelje, malo, pa čujemo za tužan slučaj gde je žena preminula tokom porođaja, posle porođaja, malo pre porođaja. Ovo je jedan sistem koji na velikom, na širem nivou ne funkcioniše. Ovo danas su posledice plaćenih ispita, stranačkog zapošljavanja, napredovanja u karijeri putem stranačkog puta ili ne putem svoga znanja. Ovo danas je sistem koji smo mi, ovo smo mi postavili, ovo je moja krivica, vaša, svih nas koji ovo slušamo. Mi smo ovako glasali, odnosno nismo glasali. Odnosno, nismo glasali, mi se ne borimo, mi puštamo da bude ovako i kuvamo se onako kao žabice na jednoj polakoj vodici koja polako tinja, vatrica je tu onako, ali nema veze šta ćemo. Krajnje je vreme da se ljudi probune, krajnje je vreme da se mame bolje organizuju. Mi to već 10 godina radimo kroz Centar za mame. Mislim da su žene uplašene i sa razlogom, ali sam sigurna da može da bude bolje. Da, ali ta žena kada dođe na porođaj, ona veruje svom lekaru. Je li tako? I trebalo bi da ima apsolutno poverenje u svog lekara. Da, i da ima apsolutno. Međutim, našim sistemom zdravstvene zaštite, doktor koji vodi trudnoću i ne porađa, i onda imate i taj neki moment. Ali sve to može da se... Znači, zakon o zdravstvenoj zaštiti žene i trudnice to sve predvideo i to je jako lepo objašnjeno. Ali nije uređen taj put, znači da jedna trudnica, kada ostane trudna, koliko pregleda je dovoljno da ima, šta od analiza treba da uradi, ne treba da uradi sve najskuplje testove ovog sveta, ne treba... Ali pratili ste ti protokoli koje ste malo pre rekli da ipak postoje? Bojim se da ne. Znači, u zapadno razvijenim zemljama Evropske unije postoji nešto što se zove trudnička knjižica i vi imate tu knjižicu gde svi ti pregledi se beleže i zna se, znate šta, trudnoća nije bolest. Fiziološka trudnoća nije bolest. Zakonodavac je predvideo 3 pregleda ako je sve u redu tokom trajanja trudnoći. Naročito kod mladih žena.
ali kažem vam, to se na kraju krajeva uopšte ne poštuje. Imate da se trudnice gledaju svakog meseca, imate da se gledaju na 15 dana. Došli smo u situaciji da svako ima svoj individualni protokol. Da svako porodilište ima svoj individualni protokol. To ne može. Mi smo nekada imali... A na kome je da digne tu crvenu zastavicu? Na kome je da kaže ovo ne sme da se dešava? Jer pre nego što smo se uključili, ja volela bih da to kažete i našim gledalcima, ovo je merljiva stvar. I Srbija nije imala ovu tužnu statistiku. Da vam kažem, mi smo imali jedan skup pre dva dana. To je skup sekcije za perinatalnu medicinu, gde smo mi došli do sličnih zaključaka. Da je Ministarstvo zdravlja i država Srbija moraju da obezbede iste uslove za pristojan porođaj ženama i u privatnoj i u državnom sektoru. Znači, one moraju biti kontrolisane na isti način. Zna se šta znači ono što ljudi zovu po znacima navoda ekspreski ultrazvuk. Zna se ko to može da gleda. Ne može svako. To sve lepo piše u zakonu. Znači, to su koji testovi treba da se rade. Ali, kažem, mi smo došli sada, kako da vam kažem, vi dođete kod doktora i on individualno vodi trudnoću onako kako on smatra da treba. Znači, da budemo jasni, jedinstveni protokol ne postoji. Ne postoji više. Oni su postojali nekada, u zakonu to postoji, ali svaki doktor na neki način postavlja svoj protokol. Čak i muka i u velikim klinikama. Ja mogu da vam kažem i sa aspekta nekoga koja je vodio veliku bolnicu i koja radi u privatnoj praksi. To se potpuno, vrlo je teško održati, kako da vam kažem, taj hijerarhijski sistem da se te stvari ispoštuju. Kako se to radi u Zapadnoj Evropi? Bolnicu, odnosno Ministarstvo zdravlja, vode ljudi koji su završili nešto što se zove menadžment zdravstveni, što kod nas je nekada bio predlog zakona da svi koji žele da vode ili se prepoznaju na tom mestu moraju to da imaju. To znači da moraju da urade funkcionisanje u bolnici, u Ministarstvu zdravlja, da se svi te protokoli, procedure ispoštuju. Što ima smisla, jer ne činjenica da je neko vrhunski lekar, ne mora da znači da je on vrhunski u organizaciji. Vrhunski lekar će biti medicinski direktor. On će biti oslobođen ovih, da kažemo, poslova koji se tiču organizacije službe, ali će se zato vrhunski baviti svojim poslom kojim vlada. I onda će propisivati, naravno, i kontrolisati rad doktora u svojoj ustanovi. I to je na Zapadu tako. E dobro, i hajmo onda da pričamo o našim mamama. Dakle, njima možda čak i život zavisi od toga u kojoj će bolnici biti, kakve vrste protokola se sprovode u toj bolnici, ko će ih lečiti, da li je ta osoba očigledno da se dešavaju raznorazne stvari dovoljno stručna ili ne, a čućemo kada je ta prenatalna nega dobra da i babice mogu da obave većinu porođaja. U zapadnoevropskim zemljama fiziološki porođaj vodi babice. Uglavnom ih i rade, tako je. Šta još? Ona koja može da plati privatno lekara ići će češće na kontrole, ona koja može da plati 4D ultrazvuk će se više kontrolisati. Dakle, o čemu mi pričamo? Jedna je ozbiljna neravnoteža u onome što bi trebalo da su nam osnovna prava. Apsolutno, jedna velika neravnoteža. Samo bih da spomenem da smo sve mi platile zdravstvenu uslugu. Čak i mi koji se lečimo u državnim bolnicama, to nije besplatno. Iako se često kaže da je besplatno, građani i građanke ove zemlje plaćaju to. Tako da i to ima svoju cenu koju građani snose. Bilo bi sjajno da porodilišta privatna funkcionišu, da sve funkcioniše na način na koji funkcioniše u privatnim porodilištima. Gde je porođaj dostojanstven, gde se prema njima odnose, gde se prema porodiljama odnose, kako treba da se odnose, gde su, znači, ne mislim da su privatna porodilišta nikakav, ništa posebno. Oni su samo kako bi trebalo... Zavisi u odnosu na to kako ih gledate. Kako bi trebalo da bude dostupno svima. A onda neka u privatnom porodilištima mogu da biraju koju muziku da slušaju. Ali to bi trebalo da bude jedan osnovni standard gde ulazite, gde vas tretiraju sa ulazite u čisto, uredno, gde ste dočekani sa osmehom na licu i gde ste dočekani da vam se obraćaju dostojanstveno i onako kako bi trebalo da se obraćaju. Mislim da je još jedna jako bitna stvar na koju želim da spomenem. Naše istraživanje od pre nekoliko godina je ukazalo na iskustva mama. Mislim da bi bilo jako dobro razumeti koje su iskustva ljudi koji rade u tim porodilištima, jer često ih napadamo. Mi prvi u Centru za mame vrlo često znamo da kažemo da je problem u njima, ali bi bilo bitno da čujemo i njih. Kao što je doktorka rekla, ti standardi ne postoje za gotovo ništa. Kada smo mi radili naše istraživanje,
shvatili smo da ne možemo dobro da postavimo šta znači dobra komunikacija, jer ne postoji standard za dobru komunikaciju. Hajde i tako te standarde da postavimo, a naravno i bolničke protokole i onda da na osnovu toga vidimo šta se ispunjava, šta se ne ispunjava. Jako je bitno, mi smo dobili obećanje pre puno, puno godina od bivšeg ministra zdravlja da će sledeća stvar koja će se desiti biti da će nam dozvoliti da pričamo sa lekarima, lekarkama, babicama, te bolničkim osobljem, da čujemo šta je ono što njima fali. Sigurno sam da bismo čuli neke od stvari koje je doktorka već rekla da su preumorni, da nisu dobro raspoređeni, ali sigurno postoji puno toga što možemo i da njih da uradimo, da bi oni bili takvi kakvi treba da budu kada mame dođu da se porađaju. E sad, pitala sam vas malo pre, na kome je ovde da digne tu crvenu zastavicu, na kome je da kaže ovo ne sme da se dešava. Mi vidimo one uobičajene stvari. Vidimo da je Ministarstvo zdravlja uradilo kontrole u ovim bolnicama. Čujemo te već stvari. Da biće formirana komisija koja će sve da istraži. I naravno da se plašimo da i ta komisija će doneti neke svoje zaključke. Suština je da se neće ništa promeniti. Dakle, ko ovde može zaista nešto da promeni? Udruženja ginekologa i obstetričara, sekcija za perinatalnu medicinu, sekcija za ginekologiju i akušerstvo. Znači, to su strukovna udruženja gde sede profesori univerzitetski i sve kolege, znači iz ljudi koji se bave ginekologijom i akušerstvom i koje mogu da napišu svoje preporuke i da kažu da svaki porođaj zavisi praktično od nas samih, od nas koji radimo u tim porođajnim salama. Ali takođe moramo da imamo i odgovarajuće uslove da bi prvo mogli da prenesemo to znanje, da vidimo gde se mi sada zapravo nalazimo i mislim da mora od njih to da potegne. Znate kako, Ministarstvo zdravlja ima zakon o zdravstvenoj zaštiti žena, ima milenijumske ciljeve. Samo je pitanje dobre volje da li će te stvari stvarno da se stave u pogon ili neće. Mi smo pokušavali to da uradimo više godina, pa i kroz sekciju za ginekologiju i akušerstvo i kroz udruženje ginekologa i kroz perinatalnu sekciju, ali vi donesete zaključak, uputite Ministarstvu zdravlja i on ostane negde zapisan tamo i uglavnom. Ali vam ikada postalo jasno zašto je to tako? Nije mi postalo jasno, pravo da vam kažem, nije mi nikad postalo jasno. Mislim da su porodilišta i uopšte ta zdravstvena zaštita i dece i žena nešto što je primarno i to je nešto čime zaista ministarstvo i država moraju da se pozabave i zaista imaju i mogućnosti. Ne treba sad tu ni mnogo zakona da se menja, on samo treba da se možda doradi i prilagodi ovoj situaciji u kojoj se sada, znači, ginekologija, akušerstvo nalazi. Ja ću vas podsjetiti da je nekada postojala Beogradska akušerska škola, koja je bila jedna od najpoznatijih u Evropi, koja je rasla po ugledu na francusku i nemačku akušersku školu. I mi smo se svi u toj školi školovali i odškolovali. Šta je bilo posle toga, to je pitanje za ljude koji se bave, znači, u Ministarstvu zdravlja ovom problematikom. Da li zaista žele nešto da urade, da li žele da promene nešto, da li žele da se tim mladim ljudima koji se sada nalaze na početku karijere zaista pokažu oni pravi putevi na koji način ova struka mora da se odradi i kako mora da se radi, to je sada na njima. Dobro, hvala vam najviše što ste bili naša gošća. Hvala mnogo što ste govorile za među nama.